Posle izbora na Kosovu, na kojima je ponovo podršku Beograda dobila Srpska lista, razgovaramo o tome koliko je to izazvalo podele među Srbima na Kosovu. Tema razgovora biće atmosfera pre i posle lokalnih izbora, kao i život na Kosovu. Gost dana uživo je Oliver Ivanović, lider građanske inicijative Srbija, demokratija, pravda. Dobar dan i dobrodošli u dva dana uživo. Dakle, kao što sam rekla, prošle je dve nedelje od lokalnih izbora. Ono što ste vi tada izjavili nakon samih izbora jeste da su izbori bili teški i da je bilo nemoguće pobediti Srpsku listu jer su imali podršku iz Beograda. U kakvim okolnostima su se odvijali ti izbori? Po vrlo neprijatnim okolnostima, to nimalo nalik nekim demokratskim uslovima za održavanje izbora i za nekakvo otvoreno takmičenje u idejama, otvoreno takmičenje u programima. Naime, tu niko nije uspeo da izloži program, jer je Srpska lista se koristila razno raznim trikovima, uz unapred rečeno da su imali podršku čitave vlade Srbije i da se vlada nije libila uopšte da bez ikakve ograde podrži samo Srpsku listu. Što je još gore, to su učinili svi oni koji predstavljaju državu, a pritom trebalo bi da budu predstavnici svih građana, a ne samo Srpske liste, odnosno svoje partije dole na terenu. U takvim uslovima, uz zastrašivanje građana koje je bilo permanentno i sa svih nivoa i svih medija, građani jednostavno nisu imali mnogo mogućnosti da odluče. Kad kažete zastrašivanje građana, ko ih je zastrašivao? Zastrašuje ih svako onaj ko kaže ako Srpska lista ne pobedi, nema više plate, nema, ne znam, zdravstvo, školstvo, nema čak i penzije. Penzioneri su, recimo, brinuli za svoje penzije. A jeste li razgovarali sa nekim od građana koji su vam to rekli? Kako ne, pa to je svakodnevni posao. Nama je zapravo jedina mogućnost da dopremo do glasača bila u direktnom kontaktu. Mi nismo imali mogućnost da se pojavimo ni na jednom mediju koji ima široko pokrivanje, čak i na lokalnim medijima iz Mitrovice koji su na ovaj ili na onaj način finansirani od strane vlade Srbije ili nekog nadležnog organa. Znači, apsolutno je bilo zatvoreno. Nemoguće da se na tim medijima pojavimo i onda je jedino što smo mi imali, to je mogućnost da razgovaramo sa ljudima. I onda čujete od čoveka tako nešto. Ili kaže neko, kako bre, pa znaš, treba da mi se zaposli ćerka. Ako ne budemo glasali za njih, neće mi zaposliti nikoga. Srbija će da nas ostavi ako ne budemo glasali za ove. To su zablude koje su namerno stvarane kod ljudi i kod ljudi je postojala percepcija ili za ove ili propa svet. Što apsolutno nije u redu i na kraju krajeva nije korektno ni u skladu ni sa zakonom ni sa ustavom. Da neko ko je državni funkcioner sa državne pozicije, koristeći državna sredstva, reklamira i propagira svoju partijsku filijalu dole na Kosovo i Metohiji. Ono što je takođe veoma loše, jer građani u tom slučaju ne biraju, nego samo reaguju, tako da kažem, onako intuitivno pokušavajući da zaštite sebe i svoj interes. I onda glasaju, a da je pritom ne razmišljaju kakav je kvalitet ljudi za koje glasaju i šta ti ljudi zapravo mogu za njih da urade. Evo, to je deo one atmosfere o kojoj sam govorio. Da ne govorimo o silnim nepravilnostima, o tome govori najbolji izveštaj Evropske posmatračke misije koja je izašla sa jednim izveštajem. Ja mislim da priprema i drugi izveštaj. To će biti katastrofalno po Srbiju. Jer napisati tako i ocrniti Srbiju na takav način, a pritom vrlo realan izveštaj, može da prenebregne ili da ignoriše samo neko ko je neznalica u politici. A šta očekujete u tom izveštaju? U tom izveštaju piše upravo sve ovo o čemu govorim. Zloupotreba medija, zloupotreba građana, zloupotreba zaposlenih u institucijama na terenu, dakle u zdravstvu, školstvu i ostalim institucijama. Sve vrste zloupotreba i ono što je najgore, ubacivanje glasova na glasanje više puta sa svojom ličnom kartom ili glasanje više puta sa tuđim ličnim kartama. Niz trikova koji su korišćeni u ovim izborima. Sad kada bi ovde neko sedeo od predstavnika Srpske liste, on bi rekao da to nije tačno. Pa stoji u izveštaju. Evo šta da vam kažem ja, hajde nek ne slušaju mene, nek poslušaju izveštaje evropskih posmatrača koji su sve to posmatrali. Ovoga puta Evropska posmatračka misija je došla otprilike 5 meseci pre izbora. Nisu oni došli tek tako. Oni su poučeni iskustvima sa prethodnih izbora 2013. i 2014. Onda iskustvima sa parlamentarnih izbora zaključili da izbori na Kosovo i Metohiji zaslužuju posebnu pažnju. Sem OEPS-a koji je pomagao, direktno bio uključen u izborni proces, imali smo Evropsku posmatračku misiju i još, mislim, 20 ili 30 zemalja koje su poslale svoje posmatrače u okviru diplomatskih nekakvih misija. Uglavnom, bilo je dosta stranaca koji su to posmatrali i koji su imali svoje zakone. E sad ono o čemu mediji pišu nakon ovoga, a i bilo je tako tokom same predizborne atmosfere, jeste da se dolazi do podela na Kosovu između Srba upravo zbog toga da gde je vlada stala, odnosno Beograd je stao za Srpsku listu. Interesuje me
Kako se nastavila ta situacija nakon izbora? Kako sada izgleda život na Kosovu, odnosno šta Srpska lista može da uradi za ljude tamo? Pa sad se radi period otrežnjenja. Narod shvata šta je uradio, zbog toga što je bio plašljiv u jednom trenutku. Normalno da sad popravke tu nema. Ja jednostavno nisam zainteresovan da na bilo koji način potkopavamo ove koji su sad izabrani, ali hoćemo da ih kritikujemo. Sasvim sigurno da ćemo tu kao konstruktivna kritika, kao konstruktivna opozicija nastojati da svakodnevno, kada to bude bilo moguće, iako bude bilo moguće, jer mediji nastavljaju da bivaju zatvoreni. Oni prosto ne žele da čuju bilo što je kritički stav vezano za nešto što vlast, u ovom slučaju ta Srpska lista, radi. Prema tome, ja nekako ne verujem da će oni moći, Bog zna šta, da urade, ali to im nije bio interes. Njihov interes je bio isključivo osvajanje fotelja, osvajanje vlasti i ništa više od toga. Jer problemi koji su se nagomilali u periodu posljednjih 7-8 godina, pogotovo u posljednje 4 godine, su to jako veliki i oni utiču na razmišljanje Srba i njihovu rešenost da dole ostanu. Ako se tu nešto posebno ne bude rešavalo vezano za komunalna pitanja, jer šta je lokalni problem, šta su lokalna ovlašćenja, nego komunalna tema. Mi moramo imati vodu. Nezamislivo je da mi nemamo vodu u 21. veku, da nemamo pijaću vodu, tekuću vodu. Da nemamo, imamo problem sa deponijom smeća, imamo problem sa kanalizacijom, imamo problem sa parkiranjem, sve. Ma, apsolutno, ja ne vidim šta nije problem. Neki kozmetički potezi, jednostavno to građane više ne mogu prevariti. A poseban problem je osjećaj potpune nesigurnosti. Fizičke nesigurnosti, i tome moramo dodati i pravnu nesigurnost, ali i nedostatak nekakve ekonomske perspektive, kako god. Vučić, odnosno predsjednik Vučić, je izjavio u oči izbora da je pitanje jedinstva srpskog naroda pitanje opstanka na Kosovu. Kako je to jedinstvo o kojem je predsjednik govorio moguće ako je on samo podržao Srpsku listu? Da li ste imali priliku da razgovarate sa njim o tom? Pa ja sam razgovarao s njim pre toga i pokušavao sam da mu objasnim da to nije način, jer tako na taj način možda govori neko ko je politički lider i predstavnik partije, ali Aleksandar Vučić je predstavnik Srbije, on mora da se izjašnjava kao predstavnik svih građana, a ne kao predstavnik svoje političke partije, jer mu to niko ne dovodi u pitanje, ni jedno ni drugo, ali se radi o tome da su nekako drugačije obaveze koje predstavnik države mora imati. I šta vam je predsjednik rekao na to? Pa predsjednik nema odgovor na to u principu, odnosno ja sam iz onoga što je on rekao zaključio da se to neće dogoditi, da on neće da se postavi tako. Ali ako se neko ko je niže u hijerarhijskoj liniji od njega ponovi više puta jednu takvu stvar na brutalan način, zapravo izigra funkciju koju zauzima, onda zaključujem da verovatno ni meni nije rekao stvarno šta misli, nego je rekao ono što je mislio da ja očekujem od njega da čujem. Bilo kako bilo, ja mislim, ja se zalažem za to da se to nikada više ne ponovi, jer to je kršenje i zakona i ustava, da se razumemo. Ne može neko na državnoj funkciji zastupati partijske interese time što će reći ne, samo moji ljudi dole su jedini pravi Srbi, a drugi to nisu. To apsolutno ne stoje. Vi ste učestvovali na ovim izborima, sudski postupak protiv vas je ponovo u toku. Da li mislite da je to možda uticalo na glasače da, recimo, ne izaberu baš vašu stranku? Ne. Deo glasača, odnosno onaj deo na koji smo mi računali, otprilike polovina naših glasača, jednostavno zastrašena svim ovim i atmosferom koja je stvorena silnim, ošišanim i obrijanim ljudima tamo po Mitrovici, su odlučili da ne budu Mitrovici. Tako da su oni sračunali, ta kampanja je vođena tako, da ih otera iz grada tog dana. Da jednostavno ljudi koji žele da sebe poštede raznih neprijatnosti su odlučili da odu. Drugi deo je onih ljudi koji je malo nižeg stepena svesti, koji su odlučili da poslušaju, bez obzira što vide da je nepravedno, nepravično i besmisleno to što govore sa nivoa vlasti, ali su se bojeći se za svoju egzistenciju odlučili za tako nešto. I treći element koji je odlučio, to je čisto ubacivanje glasačke listića, toga je bilo mnogo. Uoči izbora vama je zapaljen automobil. Da li ste dobili možda informacije od policije nakon toga ko je zapalio i da li tada ste izjavili da to vidite kao politički pritisak? Ma to je vrlo jasno. Zna se i ko je izveo to i zašto je izveo i komu je naložio i koliko ga je platio i koliko je njih bilo i koje vozilo su koristili, to veče sve se zna. Ali policija ne vodi istragu. Zato što je sprega među policijom. Dakle, vi ste došli do informacija... Pa to znaju svi u Mitrovici. To pitate malo dete da vam ko radi, ko pali automobila u Mitrovici. Ono će vam reći, tri grupe, to su ovaj, ovaj i ovaj, mislim, oni radi. A da li su oni povezani sa nekom od političkih partija? Indirektno preko kriminalnih krugova. Kriminalni krugovi su vezani sa političkim partijama i to vam tako ide. U principu, policija nije spremna da uđe da to radi, jer ja ne mogu da verujem da su oni toliko nesposobni. To ne može biti. To su ipak policajci sa dužim stažom, nego samo radi o strahu da uđu u otvoreni konflikt ili da uđu u istraživanje nečega što će ih dovesti do važnih ljudi, a to je onda već velika opasnost. Mislite li da policija ima interes u tom?
Svakako, pojedinci u policiji imaju. Direktno su povezani. To je lični interes. Dakle, vi ne očekujete da se taj slučaj istraži? U slučaju, to se klupko može da odmotava samo od onoga trenutka kada oni izgube podršku u vlasti. Onog trenutka kada izgube tu podršku, onda prestaje, oni više nemaju taj, da tako u navodnicima kažem, imunitet. I onda će se otvoriti priča i protiv policajaca koji su uključeni u to, kao i protiv kriminalaca koji stoje iza takvih paljevina. Jer to je par excellence političko delo, razumete, zapaliti automobil dvojici kandidata za gradonačelnika samo zbog toga što nisu na vladinoj listi, nego su na svojom glavom i misle da mogu na lokalnom nivou da imaju i drugačije mišljenje. Mi se uopšte ne upuštamo u raspravu o tome šta su strateške teme. O strateškim temama verovatno imamo isti stav kao i država, ali je stvar u tome da je ovdje u pitanju voda, kanalizacija, parkiranje, znači lokalne teme. Zašto bi država ima toliki interes za lokalne teme? Znači nešto postoje iza, o čemu možda nije prilika sada da govorim, ali u svakom slučaju država je iz nekog razloga, odnosno ljudi koji vode državu su iz nekog razloga odlučili da to moraju po svaku cenu da dobiju. E sad, s obzirom da, kao što ste rekli, nije ta istraga završena, da li je vas strah da to može ponovo da se ponovi? Pa u Mitrovici je to uvijek moguće, da se razumemo, jer ako se ne kazni prethodno delo, uvijek postoji mogućnost da se to delo ponovi. Mislim konkretno vas kao političara. Da vam kažem, meni su uradili sve što su mogli do sada. Znate, što još nisu pucali na mene, mislim, ali ko zna, ni to nije isključeno. Mislim da bi to bilo pogrešno i tako dalje. Ne verujem baš u takav scenariju. Ja najprej mislim da je ovo bila namjera da se uplaše ljudi oko mene. Ne toliko da se ja uplašim, oni znaju da to baš nije put, ali da se uplaše ljudi oko mene i što je u izvesnom smislu i postiglo svoj cilj. Neki ljudi su se uplašili. Tako da je nekima bilo dovoljno to što su meni zapalili automobil da bi s toga zaključili ovako. Ako njemu mogu, zašto neće meni, bolje da se ja povučem. Eto, to je otprilike kriminalni način razmišljanja. I to je meni ovako najteže reći kad se kriminalni način razmišljanja uvuče u političke sukobe ili borbe, onda to jednostavno nije dobro. Kriminalizuje se čitavo društvo. Ja ne vidim koja je onda razlika. Svi postajemo isti. Tema koja je aktualna ovih dana jeste početak unutrašnjeg dijaloga o Kosovu. Kako je vaše mišljenje o tom? Taj dijalog ne sme da bude ograničen vremenski jer se radi o vrlo osjetljivoj i temi koja je od izuzetnog značaja za čitavu Srbiju, ali ne samo za Srbiju, nego za Srbe uopšte. Iz tog razloga mislim da svako ograničavanje na 2-3 mjeseca zapravo pokazuje da ili onaj koji je inicirao dijalog ima gotovo rješenje, ili nema puno vremena. I u jednom i u drugom slučaju to nije dobro, ne stvara zdravu atmosferu za otvorenu raspravu o tome i strateška nekakva rešenja ili dogovor o tome šta je strateški cilj Srbije po pitanju Kosova i Metohije. Ako se u ovakvu jednu raspravu uključe sve društvene pore, odnosno sve društvene grupacije, grupe, pre svega mislim na intelektualce koji o tome imaju šta da kažu uz institucije, i političke partije, onda mi možemo računati da u dogledno vreme dođemo do nekog rješenja ili visokog stepena saglasnosti. Potpunu saglasnost na ovako osjetljivu temu sigurno ne možemo imati, ali to je i besmisleno. Potpuna saglasnost se drugim rečima zove jednoumlja, to baš ne bismo želeli da postignemo. Ali treba vremena u svakom slučaju, a ono što posebno želim da istaknem jeste da su obavezni učesnici u ovome Srbi sa Kosova i Srpska pravoslavna crkva. Kad kažem Srbi sa Kosova, ne mislim nikako na one partijske kadrove koji su povezani po partijskoj vertikali. Jer takvi ljudi po pravilu ponavljaju već iznete stavove njihovih političkih lidera. To nije dobro. Ima slobodno mislećih ljudi dole koji bi mogli i imali šta da kažu na tu temu. Njihovo mišljenje treba čuti. Vi ste predlagali kiparski model na šta je predsjednik Vučić reagovao negativno, odnosno rekao da se to ne može sprovesti kada je reč o Kosovu. Pa obrazloženje mu ne stoji, jer ja nisam rekao da je kiparski model rešenja, jer ni kiparski model nije rešenje. To jednostavno pokazuje kakvu studioznost su imali kiparski Turci i Grci, Turska i Grčka kao neko ko je ko-sponzor tih pregovora, i pre svega njihova spremnost da dugoročno rešavaju težak i osjetljiv problem. Kiparski problem je ništa, apsolutno neuporediv sa kosovskim, jer ne može po svojoj prirodi da proizvede bilo kakve opasne konsekvence. Drugo, kiparski model pokazuje da se strateški razmišlja dugoročno i da se traži rješenje koje će jednog trenutka biti pronađeno, a bit će odgovarajuće rješenje za i za jednu i za drugu stranu. Suština je u tome, nema žurbe, niti mi imamo razloga da žurimo. Nije smetnja Evropska unija, bez obzira što neki birokrati iz Evropske unije to govore, nije smetnja, jer da je smetnja, ne bi tako uradili sa Kiprom i u osnovnom sa Irskom.
Druga je strana to što sad Irska u sastavu Ujedinjenog kraljevstva napušta Evropsku uniju, ali je poenta u tome da su oni kao takvi sa nerešenim problemima primljeni. Ja se zato zalažem da mi ne žurimo jer zarad nečega što je potpuno neizvestno našeg članstva, odnosno neizvestan trenutak kad ćemo biti u Evropskoj uniji, mi žrtvujemo nešto što je za nas strateški važno, a drugo, ako jednom žrtvujemo, to je onda više nepovratan proces, tu se više ne može vraćati natrag postupak. E sad kad govorite o samoj žurbi, ono što je najavljeno jeste da bi ta neka konačna odluka, odnosno kraj, završetak tog unutrašnjeg dijaloga trebalo da bude u martu, kada će se dati zvaničan stav o samom Kosovu. Vi kažete da ne treba žuriti. Kako gledate na to oročavanje? Pa, sam čin da se oročava, pogotovo na tako kratak rok, pokazuje da ili postoji gotovo rešenje ili postoji nespremnost da čujete drugačije mišljenje. I u jednom i drugom slučaju dobite... A šta bi bilo konačno rešenje ove vlasti u tom slučaju ili mislite da možda ima nekih pritisaka? Zašto bi vlast uopšte žurila? Zašto vezivati za svoj mandat to? To je tako osetljivo pitanje koje nismo uspeli da rešimo zadnjih 20, 30 ili 40 godina. Sad neko misli da može da reši u jednom mandatu. To apsolutno nema smisla. Važno je da ova vlast ne prenese sljedećoj vlasti negativno rešen, loše rešen problem. Neka održi otvorene pregovore. Mi briselske sporazume imamo i briselske dogovore kao proces dogovaranja imamo. Nemamo mi razloga da žurimo u tom smislu. Ne vidim nijedan jedini razlog zašto bi mi žurili, pogotovo ne do marta meseca. E sad, mnogi analitičari smatraju da unutrašnji dijalog jeste način ne da se prizna nezavisnost Kosova, nego neometano pristupanje Kosova međunarodnim institucijama. Da li to očekujete na kraju unutrašnjeg dijaloga? Ne, mi smo možda pogrešili što nismo imali malo fleksibilniji pristup kad je sport bio u pitanju, jer to je nešto što je za Albance na Kosovu dosta važno, a strateški nije, de facto ne predstavlja priznanje, jer može i bilo kako i region biti član nekakve međunarodne federacije. Mi smo se odlučili da tamo zatežemo, a ovdje neko razmišlja o drugoj stolici, odnosno o stolici u Ujedinjenim nacijama. To je apsolutno nemerljivo, neuporedivo. Ja mislim da apsolutno ne smemo napraviti ništa što bi de facto značilo priznanje. Postoji takav pritisak, ja sam imao mnogo razgovora, počeo sa Ahtisarijem, pa onda sa Išingerom i svaki put su mi nudili kao na moje pitanje zašto ne kiparski model, a oni kažu zašto ne model dve Nemačke. Ja ne podcenjujem ulogu Nemačke, njen značaj u svemu ovome, ali mislim da mi treba da gledamo svoj interes, bez obzira koja je na drugoj strani. Mi ne smemo napraviti nešto što bi značilo de facto priznanje, jer ako mi to napravimo, ne može da se od toga niko zaštititi i taj se proces više ne može vratiti natrag. Znači, moramo biti veoma oprezni, veoma taktični i ne dozvoliti da nas neko gurne u veštačku žurbu da rešavamo. Zašto žurimo? Ja ne vidim jedan jedini razlog zašto mi žurimo u tome. I samo za kraj razgovora da vas pitam, kako Srbi na Kosovu gledaju, dakle mislim na građane, na sve ovo što se dešava oko njih, dakle briselski dijalog, iščekivanje, formiranje zajednice srpskih opština, unutrašnji dijalog u Kosovu, kako oni žive tamo dok čekaju šta će se desiti sa njima i kako će izgledati njihova sudbina? Srbi su generalno jako zabrinuti zbog toga. Oni nemaju poverenja ni u koga, verujte, i sumnjaju da će svaki potez koji se bude u smislu dogovaranja sa Albancima vukao i povlačio i donosio sporazum, ili kakav sporazum, oni imaju percepciju da je svaki sporazum zapravo na njihovu štetu. Ako biste vršili anonimnu anketu, ovo bi odgovor bio 99% ljudi. I to je ono što, nažalost, vlasti u Beogradu nemaju taj odgovor. Oni slušaju odgovore svojih filijala koji zapravo ne daju nikakve odgovore, nego samo ponavljaju ono što se od njih očekuje da kažu. Mnogo više transparentnosti je trebalo da imamo, ali nije kasno ni danas. I danas građanima morate objasniti konkretno šta to zapravo znači. I dobit ćete možda negativan odgovor, ali je to bolje, jer to je iskreno. To je ono što je mišljenje građana, a to bi trebalo da vodi sve one koji vode državu, da ih rukovode, da se rukovode tim mišljenjem i interesima ljudi na samom terenu. Jer šta god da je, briselski sporazum će se odraziti najpre na nas koji dole živimo. Hvala vam što ste bili gost dana uživo. Ostanite i dalje uz nas.